Dobro jutro, dragi naši gledaoci. Kao što možete da vidite, nalazimo se ovde ispod mosta, sad da kažemo koji je ovo most, Ostružnički, železnički Ostružnički most, ali nismo ovde došli zbog mosta, nego smo došli da vam predstavimo jednu mladu nadu, da kažemo, u vodenom sportu koji je, da kažemo, jedan od, nije toliko zastupljen kod nas i popularan, ali siguran sam da će biti, jer sa nama je ovoga jutra Veljko Šukalo, čovjek koji je organizovao, koji je, da kažemo, slobodno možda kažemo, osnivač vodenog sporta ovde kod nas, je li tako? Jeste. Hvala vam puno na ljubaznosti. Nalazimo se u kampu Baneta Jovanovića, koji je zajedno sa Džetski i Motonaučkim savjezom Srbije napravio istoriju. Ovde sledećih desetak dana dolazi jedan od najjačih skutera na svetu. To je skuter za GP1 kraljevsku kategoriju i taj skuter će voziti za sledeću sezonu 2025. godinu. Nemanja Jovanović, jedan od naših mladih nada, znači mnogo ulažemo u njega. Za sad imamo već 6 ljudi koji rade na njemu da bi mogao da se pripremi, da bi mogao da trenira, da bi mogao kroz program Iskrene i sve ostale programe koji su nadležni za vrhunskog sportistu da ostvari vrhunski rezultat. Malo ko zna da si ti osnivač vodenih sportova ovde kod nas u Srbiji i to je, da kažemo, jedan sport koji mnogo zahteva ulaganja, ali nema, da kažemo, mnogo i sredstava. Da kažemo, da li imamo u stvari pomoć od države? Imamo pomoć od države, ali ovo je sport roditelja, iskreno da vam kažem, zato što mnogo odricanja i mnogo ulaganja u sve to, tako da mislimo da ovo što je Nemanja zajedno sa svojom porodicom i sa Džetski i Motonaučkim savjezom Srbije uradio, to će biti budućnost i reper za sve ostale mlade vozače koji će hteti da voze. Zvaćemo vas ovde na veliku promociju koja se sprema kad bude došao taj skuter koji dolazi za jedno desetak dana i hoćemo da ostvarimo mnogo dobre rezultate prvo u Evropi, a onda i u celom svetu. Da, mnogo je, da kažemo, jet ski ili ski jet, ljudi ni ne znaju da je to mnogo zahtevan, da kažemo, sport za, to kažemo, vozača, da se tu imaju... To je tim, vi ste rekli, od 6 ljudi koji ga pripremaju, posebno vozač, posebno... Posebno trener, posebno nutricionista, posebno maser, posebno znači čovek koji brine na vodi zajedno sa njim, znači o posebnoj staze, o pravljenju njemu talasa, o težini, znači leve bove, ulazku u levu bovu, desnu bovu, znači što trka kao trka sastoji se od 37 do 49 bova, znači on vozi close kurs, zatvori krug, već je vozio 3 trke u Kostabeli u Rijeci na Alpe Adria Kupu i pokazao se stvarno kao dosta dobar takmičar, od 11 takmičara zauzeo 5. poziciju. Mi smo ostvarili naš rezultat kao ja, kao čovek koji brinem o njemu. Mislim da sam prezadovoljan zašto biti u top 5 vozača u Evropi. Mislim da je to dobra početna snaga za dalji rad. Sada je sa nama Radovan Stanojević. Radovan Stanojević, mi tražimo Necu. Neca je gore. Neca je gore? Sprema se. Ti si Necin... Trener, da. Trener, to možeš nešto da nam kaži dok Neca ne dođe. Malo više o ovome sportu, da približimo deci i naravno omladini i ljudima koji žele ovim sportom da se bave i koliko je zahtevno ovo i da li će to biti, da kažemo, u profesionalnom... takmičenju, Neca ući taj profesionalno takmičenje i kako se ljudi ostvari tu takmičenje? Tako je, ovo je profesionalni sport, Neca će sad prvo da vozi evropski šampionat, pa Bože zdravlja svetski. Zahtevan je sport jako. E se tu ljudi trkaju ili... Trkaju se u krug, da, evo, ovo su bove, ovo je sad naš deo gde treniramo koji je van plovnog puta. I koliko njih ima u trci? Jer jedan po jedan ili ih ima više? Ne, kružna trka je, ide se ili leteći start ili start sa obale, od 10 do 20, 30 vozača, zavisi od klase. Evo, treneru, Neca je ovde sa nama, znamo da li je njegova prednost svega ovoga što je sad prešao na jet ski, što je vozio i karting. Tako je, tako je, ima već dosta stvari na koje ne treba da se radi, na njemu već zna dosta što se tiče putanja, što se tiče vožnje. Tako da
ima potencijala dosta. Jer ima naših, evo, da pre nego što počnemo i s Necom, da ga pitamo, naših, da kažemo, vozača, profesionalni koji su postigli neke rezultate velike? Pa ima, ali to je u klasi sedećih skutera. Ovo je, znači, nije sedećih skuter? Ovo nije sedećih skuter, ovo je stajaći ski jet, tako da bit će Nemanja valjda. Evo i ti si ovde sa nama, sada u drugoj ulozi, dolazio si kod nas na jutarnji program, kada si vozio karting, da, tako? Karting, evo sad, karting, kako si odlučio da s kartinga pređeš na jet ski? Pa uglavnom pre, još kao mali, tata mi je bio kupio stajaći skuter, to sam vozio ovako iz hobija, samo da bi vozao, uglavnom se vozao, trikove pravio neke tu na vodi i prošlo, tačnije ovo leto, odlučili smo ja i moj tata da kupimo opet skuter stajaći i samo je nastala ljubav za tim i hteo sam se takmičim. Koji su tvoji ciljevi, da kažem? Pa moji ciljevi su da budem šampion ovog sveta, to je glavni cilj svakoga takmičara, ali polako za početak treba se uči tek i... Da, evo, pitaćemo trenera, trener kad dođe ovde sa nama, još jednom možda nam kažeš koliko je potrebno vremena da se spremi vozač, da se spremi za neko ozbiljno takmičenje koje, kažeš... Mi smo sada počeli sa pripremama, takmičenje nam je u aprilu, tako da nadam se da ćemo biti spremni do tada. Da ćete biti spremni? Treniramo jako, svaki drugi dan, treći, da, na vodi, a u teretani imamo 4 puta nedeljno trening. Imaćemo i trenera tu, kondicionog, s njim ćemo isto popričamo, on će nas malo isto uvesti to. Možda nam kažeš samo uslovi kakvi su ovde i što se tiče bezbednosti takmičara? Što se tiče bezbednosti, potpuno je bezbedno, van plovnog puta je. Ima, sam je na stazi, trenutno trenira ili sam ja ispred njega, tako da je bezbedno. Dragi naši gledoci, kao što možda vidite, Neca i dalje trenira sa njegovim trenerom, a sa nama je isto njegov trener, Nebojša Škorić, kondicioni trener. Predstavljaj se, stvari, ti to možda bolje ćeš da se predstavljaj. Pa može, Nebojša Škorić, trener kondicije i snage koji sam u timu Nemanjinom za predstojeće prvenstvo po Evropi i širom svetu. Koliko je bitna priprema i kakve su to pripreme za ovaj sport? Ljudima sad ovo kao deluje naivno, uopšte nije naivno. Nije naivno, pripreme su specifične, ne mogu ni da ih objasnim ovako, ali ovo je možda jedan od najtežih sportova na svetu, zato što uključuje celo telo. U njegovom slučaju on vozi stajeći jet ski, celo telo konstantno je u nekom polu čučnju, stegnut, celo telo mora da se radi. Na čemu se najviše radi? Na primjer, znamo da ljudi koji nisu znali na formulama kartingu kojeg su vozili, je bitna je vežba za vrat. Tako je, vrat, podlaktice. Ovdje u pitanju podlaktice, donja leđa, noge, komplet noge, zadnja loža, prednja loža, stomak, pa faktički celo telo. Celo telo je bitno. Znači kao fudbaler. Još i jači. Kad kažemo kondicija, da li je, znači, na kondiciji on ima i trčanje tu? Ubacivaćemo trčanje, ali više vožnju bicikla. Više vožnju bicikla? Da, da. Više vožnju bicikla, eto, to možda nam eto nešto više kažeš malo o ovom sportu, koliko se ti dugo baviš pripremom, da kažemo, vozača. Pa ovo je, ja mislim, 7. vozač za ovaj sport. Ja sam sa Veljkom Šukalom već jedno 10 godina, ako ne i više. I pa, od svakog sam nešto napravio, ali ovo je najveći projekat definitivno, jer pucamo baš na svet. Na svet? Nije malo. Nije malo? Nije malo. Kakav je ovako, da kažemo, kakve predispozicije Neca ima? S obzirom njegove godine fantastične i jako je dobro i zanimljivo što je on sa tim godinama baš kao, aj, nećemo fudbal, nećemo košarku, nego idemo... Sa 15-16 godina? Da, idemo karting kao šta, džetski, znači fantastično, da. Fantastično. Ti možeš kao kondicijni trener i da nam kažeš kako mogu da se prijave neka druga deca ili mogu i stariji da se prijave da zvoze, ali kako to ide? Naravno, mi smo do duše profesionalni tim, ali... Kod Veljka Šukala je na našoj Instagram stranici Jet Ski Save Srbije, može da se prijavi za vožnju, pa da vidimo, uradi se neki test, vidi se predispozicije i tako dalje. Mi možemo da dovedemo i našu ekipu da probaju jedan trening, da provozaju, da imamo. Naravno. Hladno, ja ne bih smeo, malo pre ste mi pitali da uđem, da samo stanem na onaj normalan skuter, nisam hteo. Hladno je. Nije naivno. Nije naivno, ali eto, čim se vreme prelepša, mi doćemo ovde. Tako je, od maja, to je to. Od maja meseca da se malo i provozamo i da... I brčkamo. Ljudi, uživajte. Idemo da gledamo kako Neca voži jet ski.